Ja se ganaš? Evo, ganaši smo. Bravo, mali, kako se zoveš? Luka. Jesi do sad dobijao to? Ne. A? Jesi, ne. To je para. Koliko imaš godina? 9. 9 godina. Koji si različit? 3. Kako se prezivaš? Živković. E, znaš šta ti donosi ovaj, ova para? Sreću, zdravlje. Sreću, zdravlje i... I zlatni, i zlatni. I zlatni. I zlat. Ne. Dobro, zlatnik, da. I zdravlje i da budeš dobro dete, da slušaš mamu i tatu, je li tako? Da. Da. Ajde, ja te čestitam. Evo, Luka, prezime? Živković. Luka Živković, 9 godina. Luka, Luka, čestitke od mene. Ovo je zlatnik za tebe, Srećo. Unutra se živi zdravo. Je li to tata, Srećo? Čestitam. Bravo, Luka.